Pa je neko misli da smo mi ludi? Srbija nije banana republika. Kad Srbija ponovo bude jaka, neće moći svako da je ponižava. Pa je neko misli da smo mi ludi? Danas morate da trpite to. Ne vidim spremnost Prištine da previše odstupi od onoga što trenutno postoji, zato što za to ima podršku u Sjedinjenih Država. Srbija nije banana republika. Ali nisam preveliki optimista da li će biti postignuti ili ne, jer ne zavisi od nas. Srbija je uradila sve. Na Prištini je da preduzme korake. Pa sa kim da dogovorimo kad Priština nije bila prisutna? Ja ne razumem. Pa čekaj, o čemu vi pričate? Kako mi mislite da napravimo dogovor? Dogovorili smo se mi i Ketri nešto, ni sad sve je u redu. Nažalost, nije u redu. Dok god Priština ne kaže tako je, nije u redu. Srbija nije banana republika. Mi imamo samo jedan zahtev, a to je... Ili nam dajte zajednicu srpskih opština, koja će imati šta da rade, ili nemojte više da gubimo vreme na tu temu. Ali zajednica srpskih opština ne može da bude organ koji bi bio kao Crveni krst ili udruženje građana, Lovački savez ili Pčelarski savez, koje će imati nadležnosti da štampa publikacije, izdaje časopise i organizuje tribine i okrugle stolove. Srbija nije banana republika. Pa je neko misli da smo mi ludi? Nikad neću potpisati, niti prihvatiti da je Kosovo nezavisna država.